9 mjeseci. Ne, manje 10. Pa znaš da neko mora biti pametniji u kući. Pamet je to? Da. Pa vidiš kak je mama, sve stari ideš tebi saviji. Mama zna jako, meni je mama dala puno pametnih savjeta. Ja se samo pričam. Je, nemoj Bog da se zajebeš. Ona kaže, Milkica, ne pravi ti tako tak. Drži se samo linije, linije se. Tu gore po šumi idi samo. Ne odi ti dešto. Pa vidiš kraš. Ja sam po šumi i tako se grizne, kad slovo se znaš. Čula? Da. Sad se tebe sklop pomila. Ja. Idem na je sklop se zela. Kad je upodneš. A ima gde ono za pošprica se? Da. Aladin. Ima. Mi tu špricamo. Još da se špric alkohol ono... Jasno. Čime hoćeš da se pošpricamo? Do platice. Ne, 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 sjebi, pa kaj to? Pa nemo te tebe, pa zbog tebe tu... Katica se slučajno. Baš mene, mene odmah glop prime. Ima protiv spavka, ima protiv motore. Protiv svi, vrlo. Pa pravo mi, a vi nikak. Ne, ovo što je u kauču, unutra pa mi je ono. Ja ne grizam. Hitni ste, no. To je pravi isto. A to je futbolska lopta? Prava, da. Originalna. A to igra samo Juventus. Da, da. Moći mi je strao. Joj, za zlatice, za zlatice, ipak najde. A gdje je ključ? Ima ve posebna ovoga. Sam sebi mislim, ne, pa kada sebi, Ivana, to ti je normalno. Pa kaj, sam sebi mora, ne pitamo. No, Ivana, pa ti da sam torbe se. Imaš ve, gdje neko iza. Koji su ni bili bić prošeni na tom dijelu. I onda... Koliko ti to ima, ovaj... Da, jer oni stari su rezistentni. 2 megabajta. Ako nije gigabajta? 2 gigabajta. Gigabajta je kada to? Mogu da snimam, uhuhu. A i telefon imam 2 gigabajta. Malo, ali fali. Ivan je dobio strašnu kameru. Kako? Sony. Eba si dobra. Ma ima sve snimanje i ovo... I, ovo, karticu, 1000 ovi... Kako? Megabajta. E, 1000 ovi... Ne, 4,3 ja mislim da je gigabajta. 4,3. Ima jaki zoom. Koliko ima zoom? Najviše, to je više. To mora biti da je 12, ne? Pa ba, 10 zoom ima onda što već. 10, 12. Koliko je tvoje, e? 8. Dobro, ovo je sad, ovo je dobro. Ima sve... Malo, i malo ovo. Ima male ove. Mala isto. Ima male ove, te. Mala od ruže isto je dobila. A je? Isto sa onim, no, kameru. Čuš, nije to. Kaj se sve sa ruže? To pejeta i da se skišti pupir. To treba. Da po pupir sad pospraviti, ali. Da pupir pa smaša. Pašu. Da ne hodi. Nema to zbriši ovdje. Ko je? Ovo kje sam se malo obliznuo. Se zurilo praviti. Ja, ovo je biznes. Dejan, ti sam ga nisam molila da kaj. Ako molila kaj jeste. Onajke. Tu i tebe da je on došao s kuću, da u kakvim novom to idemo tu pranje. Ivana, ti vješ po dom pobrala? Ja. Halo, dobar dan. Kaj vam je torta dobra? Torta u raspodu. Odlično. Reci u hotelu da je to 1A. Pičica. 1. Evica, nasmij se. Torta ne bude ni podlikala. Ova torta da kuri. Vam je odlična torta, Nevenka? Ti je odlična torta? Je. Aladin?
da čujemo komentar. Hvala, hiti ga boću unutra. Torta je dobra, ne? Ljiljana, kakva ti je torta? Odlična. Ja mislim da je to smiješna torta. Ne, to je unikatna torta. Rešijemo. Može i drugi put takva. Joj, nemo. Znaš, luda i nezaboravna. Bravo, još. Sad, Valdi, Anita, nemi ga miješ, ja ti viš da se ga tekla jedna angažira za posao, nemoj mi ga smetati. A sada on je veli, ja, pa mi bi cigaretlina donesla. No, će baš li hoćeš pa ti zemlja. Ali, dobuš išla natrag, pa se javi. Bum vidla se, bum javila ili nam. Nema tamo ovoga, priba se. Nema tako. Ovo je izgrati, znaš. Čuješ? Ma nemoj to, Nevenka, ne. Ode. Stvarno, dobro, da ovo ti ima kakvi moj stari, Nevenka. Vište, ja tako.